neće da derimo, da pušimo, ovo, da jedemo. Ovo govno meni malo došlo, kao meni ćeš morati ovako, meni ćeš baš morati da vrati. Zoranova je malo smrad. Šta nije ko Zorana kriva? Šta mi njemu reći? Šta mi njemu reći? Pa šta? Pa šta ona mora meni da gleda? Nije ti ona ništa kriva, nego ti se na nju prelazi. Jesu li kriva, ona mora ovdje da govori. Sve ćemo dati vam i da puže jedete. Ne, nego ćemo da uzemo i da ukradimo te pare. I kraj priče. Vrati pare. Neće Viki da vrati pare. Nije ovo prvo krađe, tu uze svi krađe. Ana, nemaš rješenje, samo se dereš. Pa Đeftine, šta me boli sutra, bolje da pijem, zanima me sutra, danas ti će. Ja njih se, mogu s tobom pričam bez nje, brat? Ne možeš. Sada ti je trenutak, pa ti njoj ukazi. Mogu pričam s tobom bez nje, brat? Mogu pričam s tobom bez nje, brat? O jebo. S kojim se popričam s tim dva minuta? Delit ćemo, svi ćemo dati cigare. Samo dva minuta se popričam bez tebe. Vrati ti prko i jebe. Ajde, uđe minuta. Ali dobro, ali ona, ali staš kako je retardirana, što on mora da zove, kujde ko sam. Ajde, jebi brzo. Ajde, jebi brzo. Nemoj da bude ko. Nemoj, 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 što bi mi ludio? Ako mu se slik tam tu pola sata, bi mi ludio? Šta ti meni otimaš pare, bre? Kad? Nemojte, nemojte, ljudi, molim. Budalo je. Jebo pare, pa podijelite. Sve, bići i cigare i glope, nemoj da budiš ko spojije. Pusti, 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 čovječe, smiri se. Smiri se, da ću ti ja. Dala, glumi ludio, jebo te, ja hoću mu pomognem, on tu. Vrišti, brat. Nije teo ništa loše djeva. A normalno nisam, nego on indijan. A odjebi, bre. Pusti, nemoj, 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 idi ruta! Ne više.